Unija žena Srpske napredne stranke Obrenovac organizovala je tribinu Stop nasilju nad ženama. Prisutnima u Sokolskom domu najpre se obratio član predsedništva Srpske napredne stranke Miroslav Čučković. Kada sam krenuo ovamo, dobio sam od nekoliko ljudi pitanje šta ćeš ti tamo. Ako je pitanje šta ću ja ovde, onda smo već dovoljno svesni u kakvom smo problemu. To je ono što je utisak moj lični, s obzirom na to kada sam kretao ka ovom događaju. A sa druge strane, mislim da je jako važno istaći, ja ću vrlo otvoreno reći da sam kao predsednik opštine imao dve intervencije u proteklih mesec dana kod pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, da se dva nasilnika sklone iz porodice s obzirom na to šta su učinili pre svega supruzi, a onda i posredno i neposredno i svoje deci. Mislim da je svima u Srbiji, posebno u Obrenovcu, jasno da niko ne voli kao sestra, niko ne brine kao majka, nijedna porodica ne može da funkcioniše bez stuba zvanog supruga i mislim da svi zajedno treba da radimo na tome da poboljšamo položaj žena u našem društvu i pre svega i zaštitimo. Mi smo neke konkretne stvari i učinili. Od 8 načelnica u opštini mi smo odlučili, odnosno lično sam odlučio da svih 8 budu žene. Njihova lojalnost, njihova štedljivost, njihova predanost poslu je nešto što je za poštovanje i sigurno ćemo svi zajedno moći da učinimo više, da se na taj način, da kažem, poboljša i učvrsti taj položaj žena u društvu. Nasilje nad ženama i decom u porodici nanosi najveće traume, rekla je potpredsednica Srpske napredne stranke Marija Obradović nakon održane tribine i istakla da žene moraju da budu podrška jedna drugoj. Ako ona nema snage da se javi policiji ili centru za socijalni rad iz osjećaja sramote ili misli da ne treba niko da zna o tome, dajte da pomognemo da zapravo neko iz vašeg okruženja progovori o vašem slučaju. Ljudi ne znaju da u policiji anonimno možete da prijavite, nemate obavezu da ostavljate ime i prezime. Samo recite, na toj i toj adresi se događa nasilje. Osim toga da nikako ne treba trpeti i da budu žene svesne, nasilje neće da prestane. Vi ste tako mora da progovori i da zaustavi nasilje. Nasilje nikada ne zaustavlja onaj koji ga je pokrenuo, dakle nasilnik. Žrtva je ta koja mora da progovori i da pokrene taj težak proces izlaska iz situacije nasilja. Ništa od toga nije lako i žene najčešće odustaju jer i nemaju podršku ni porodice, jer kod nas je tradicionalno navikli su da se zapravo trpi i da se ne govori i da je sramota za porodicu ukoliko ste se našli u slučaju nasilja. To nije tačno, to je nešto što je ostalo u prošlom veku. Danas treba progovoriti o slučajevima nasilja i treba tražiti spas. I tražite, kako ja kažem, pomagačice u vašem okruženju, neko ko će s vama da izgura tu priču izlaska iz situacije žrtve nasilja. Kandidatkinja za odbornika na listi Aleksandar Vučić, Zato što volimo Beograd, Vesna Stanojević, rekla je da žene koje trpe nasilje uvek mogu pronaći utočište u sigurnoj kući. Mi primamo žene koje upućuje centar za socijalni rad, policija i naravno žene koje same dođu, deset žena dođe sa torbom i sa detetom i kaže ja sam izbačena na ulicu, ja nemam gde. Naravno sve one koje su žrtve nasilja, koje preti opasnost da nešto može da im se desi, koje su životno ugrožene, posebno, mi primamo. Mi čak i to moram da vam kažem, iako je naša obaveza kao licencirana organizacija, nas finansira grad Beograd, da primamo žene sa područja grada Beograda, verujte mi, često primamo po neku ženu iz unutrašnjosti. Tako da ove žene mogu da dođu kod nas u Mileševsku, mi smo u Mileševskoj, da naša kancelarija, sigurno kuće na, da kažem, na drugom mestu. Glavnu poruku sa tribine održane u Sokolskom domu preneo je potpredsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Obrenovac, dr. Obrad Isailović. Dakle, niko ne sme da bude izložen nasilju, nasilju ni jedne vrste. To je jedno i drugo. Molim vas, niko ne sme da prećuti nasilje. Nasilje treba prijaviti. Sa nasiljem se jedino možemo boriti ako pričamo o nasilju, ako nasilje prijavimo institucijama od republičkih do opštinskih. Mi u opštini zaista imamo razumevanja i saslušat ćemo svakog, takođe i u našoj i policijskoj stanici, takođe u Centru za socijalni rad i tako dalje. Dakle, još jednom, niko ne sme da trpi nasilje i nasilje ne sme da ostane neprijavljeno. To je poruka sa ovog sastanka.